Poštovani gledaoci, dobrodošli. Gledate najnovije izdanje vaše omiljene emisije, a i ovoga puta za vas smo pripremili dobru zabavu i potrudit ćemo se da u vaše domove putem malih ekrana unesemo dobro raspoloženje. Na samom početku pogledajte ko su naši večerašnji gosti. Danijela Vranić. Nakon dve godine pauze i povlačenja sa javne scene, vratila se sa novom pesmom u nove pobede, noseći i dalje titulu Kraljica splavova. Katarina Kovačević. Uvek nasmejana i pozitivna, prepoznatljiva po dobrom glasu, a bogami i sasu, kao i pesmi Hajde nazdravi bivšoj ljubavi. Goran Vukošić. Kao što pesma koja je njegova lična karta kaže, život ide dalje. Goran nastavlja da radi punom parom i promoviše svoju novu pesmu 100 drugova, 100 kumova, za koju je uradio i spot. Dušan Đuričić. Već prvom pesmom Kiše u očima osvojio je širu publiku. Trenutno promoviše novu pesmu koju je sam uradio, Odlazite uspomene, a završen je i njegov album. Videli ste ko su naši gosti, dobro mi došli. Bolje te našli, bravo. Kako ste? Fenomenalno. Evo, čaule. Čao, izvinjam se. Jeste dobro? Jesmo, imamo dobar plan ovaj večeras. Valjevsko, Lajkovački, imamo i Crnu Goru. Pa. I Čačak. I Vojvodinu, sve, pa ima da uklopimo ovako, ko bombonec. Dobro, na samom početku emisije, kaže Danijela, slobodno, izvinite. Ništa, ja ušla, uživala sam se u ulogu voditelja. Slabo, hoćeš da se zamenimo, sad, no, samo nemoj, molim te, ja da pevam, neće valjati nikako. A sada, na samom početku, slušamo dobru muziku sa nama i ovoga puta Milan Jovanović, Jabučanac, prva harmonika Evrope, aplauz! Više nije to, ja ne prepoznajem, a ja gospodar sitnica. Trudim se da baš i šta ne saznajem, što si tuđa, što me varaš sa svima. Možda svako može tebe da ima, a ja čutim, ja te poklanjam njima. I tako do veka, a ja samo na tvoj pogled ja se predajem, već sam ja da muški poginem i zato bez tebe ostajem. A ja samo ruke podignem i zastavu belu okačim, da se zove da te ne vide, dok se ti za drugog oblašim. A ja bez noći i dana trudim se da baš nikad ne zasmeta. Što si tuđa, što me varaš sa svima, to što svako može tebe da ima, a ja šutim, ja te poklanjam njima. I tako do veka, a ja samo ruke podignem, da tvoj pogled ja se predajem, i ne znam ja da muški poginem, i zato me sebe ostajem. A ja samo ruke podignem i za samu delu okači, na sve sobe da te ne vide, dok se ti za drugom oblačiš. A ja samo ruke podignem, da tvoj pogled ja se predajem, i
ne znam ja da muški poginem i zato bez tebe ostajem. A ja samo ruke podignem i zastavu bez objači, da sve zove da ne ide, dok se ti za drugog oblači. Zaista smo uživali, uživat ćemo u dobroj muzici tokom cele emisije, za to će se pobrinuti svi ovde u studiju osim mene, hvala Bogu. Ja ću se pobrinuti za priču i poželiti još jednom Danijeli dobrodošlicu. A što meni? Eto, krećemo od tebe. Hvala. Kako si, hvala. Šta je novo kod tebe? Lepo si najavila, dobrodošlica, upravo to. Vratila sam se nakon dve godine pauze. Drago nam je zbog toga. Da, i čućemo novu pesmu, ima to, mnogo toga novog, da, što ćemo reći u toku emisije. Pa evo da počnemo, ajde malo, čekaju naši gledalci da čuju. Pa evo, novi styling, je li tako? Jeste. Lepo nova nam pesma. Izgledaš, moramo priznati. Hvala lepo. Nova energija, pojavit ću se na festivalu ovom Pinkovom, koji je sada aktualan sa pesmom Povuci reč, čiji je autor Leontina. Već se vrti ta pesma na TV, jeste, uvidjeli da. Smo je. Kasnije ćemo je izvesti uživo, to jest izvesti ja ili ti, rekla si da voliš i ti da pevaš, pa možeš da mi pripomogneš. Eto, to je nešto novo, ono, ne znam šta bih htjela više od ovoga. Dobro, mi ti želimo sreću na festivalu, naravno srećan novi comeback, početak, da. Je li tako, comeback, da. Što bi žargonski rekli, mada mi volimo, koristimo srpski jezik u emisiji, tako da... Ma ne, ja samo foliram da znam engleski, ja engleski pišem na srpskom, tako da mi se svi smeju, ali ne stidim se. Kad sam, pošto nisam, žena sam starog kova, pa u moje vreme se učio ruski. Bravo. A ste vi učili ruski, ja? I u moje vreme se učio. Ja, ja sam učio engleski. Engleski? Mi mlađi smo učili. A ti si iz druge države. Pa da. Pa mi širokije shvatanja učimo engleski, pa posljedno. Vi ste proevropski, a ovi malo više tamo proamerički, da. U stvari. Dobro, lepo. Da. Saznaćemo još novinu tokom emisije. Dušane, novi CD. Pa da, evo, konačno novi CD koji sam završio posle gotovo godinu dana. Znači, godinu dana sam radio na CD-u. Sedam novih pesama, plus osma pesma Kiša u očima, koji sam imao prilike dosta puta da prezentujem na ovoj vašoj televiziji, koju sam radio pre neke dve godine. Pesmu Kiša u očima mi je radila Jelena Trifunović, a ovih sedam novih pesama Dragan Bravić Braja. U studiju kod NG Mavrića, to mogu da kažem isto. Kiša u očima, to se sećate, radili su Blizanci, njihova je pesma. Ovo su kompozicije sve Dragana Bravića Braje, s tim što sam jednu pesmu obradio od Rođe Rajičevića, pesmu Ravnicu. I mogu da kažem da sam jednu pesmu ja komponovao na ovom albumu, to je prva pesma, da se zove Odlazite uspomene, koju će učeras otpevati. Ja sam komponovao, a na melodiju je Braja napisao tekst i tako. Lepo. Pretpostavljam da sledi promovisanje. Pa da vam kažem, sledi promovisanje, sad upravo završavam priču oko izdavanja, tako da ću u narednih par meseci, nadam se, izdati za neku dobru izdavačku kuću i tako. Nećeš nam otkriti odmah za koju? Pa, za sad ne. Dobro, lepo. Leto uz nove hitove, volimo tako kad krene. Katarina? Pa evo, kod mene ja spremam nešto novo. Ne bih ništa da otkrivam po tom pitanju. Što bude, neka bude jedno lepo iznenađenje. Sprema dobro. Se jedna nova lepa saradnja. Dobro. Je li neki duet u pitanju? Čuće se. Dobro. I eto, promovišemo onu moju pesmu Hajde nazdravi bivšoj ljubavi, koja je najbolje prošla i spot i... Znaš što nije brzo? To je za sada to aktualno. Radi se. Ja sam jela pa. To je to. Lepo, leto, radno, odmor. Pa najverovatnije radno, ali o tom potom vidit ću. Dobro, to je to nešto što je to ukratko, znači Hajde nazdravi bivšoj ljubavi, to je onako pesma koja je kod mene najbolje prošla za sada. Snimam nešto novo, čim bude gotovo dolazim kod vas. Pazi što si obećala, držimo se za reč. 100% uvek. I eto, to je to. Dobro. 100 drugova, 100 kumova, već se vrti na našoj televiziji novi spot. Da, na moje veliko zadovoljstvo i sreću, eto, konačno dolazio sam toliko puta, više mi sramota bilo da odlazim, da budem u istoj emisiji. Bez nove pesme. Da, i emisije sličnog tipa ovde na KTV-u, međutim, eto, da kažem da sam presrećan, pogledao me Bog, dobio sam pesmu koju stvarno
sam dugo priželjkivao. Pesma 100 drugova, 100 kumova je, neko kaže, da kažem od ovih mojih dobrih prijatelja i stvarno tih kumova koji se pominju u pesmu, da je nastavak priče Život ide dalje, ali u totalno jednoj drugoj priči. Tako, za istu sam pesmu uradio spot, što i vaši gledalci imaju ovih dana prilike da vide. Pera Stokanović je kompozitor pesme. Bržeg je ritma, brza je pesma, tako da kažem da siguran sam da će pesma naći put do slušalaca i zasigurno ono što ja radim, to je to. To je taj neki moj fazon, da kažem. Dobre, i pesma i spot. Kaži mi, osim te pesme, se još nešto novo dešava, kako planiraš leto da provedeš? Pa je ovako, da kažem da je u mojoj, da kažem, jednoj varijanti bilo da izbacim dvije pesme, pošto ja imam još jednu pesmu koju... Čuvaš. Koja je završena, čeka me za nešto kasnije, ali za nju nisam još uradio spot, što ću uraditi možda sad, tokom ljeta i ovih dana nekih koji dolaze. Tako da, verovatno, krajem ljeta, kad krene sezona, bit će ta druga pesma aktuelna zasigurno. To sam namjerno uradio nekako. Eto, tako sam planski smatrao da treba planski, ali jednostavno sezona je pred nama, veselja svadbi, ja sam tu aktuelan. Radim i naravno ljeto među prijateljima u Crnoj Gori. Naravno, bit ću dolje, ja čak, ali neću sad najaviti, ima jedno mjesto gdje ću biti malo duže vremena, tako. Možda ću ja doći još jednom pa ću to najaviti. Dođi još jednom, obavezno, naravno, gledamo u Crnoj Gori da znaju gdje da dođu, da te tako čuju, ide i ostalo. Tako je, tako je. Važi, dogovoreno. Sada dogovoren. Slušamo 100 drugova, 100 kumova. Goran Vukošić. Sto drugova, sto kumova, u njih se kunem ko u život svoj. Al od kad sam sa tobom ja, nisam nikom, ja sam samo tvoj. Već mjesec dana se nikome ne javljam. Kažem, u buži sam kao hipnotizan, a javna tajna je da s tobom sam otrovan. Gledam, a ne vidim, letim, a propadam. Na milost i nemilost u tvojim rukama sam. Sto drugova, sto kumova, se kunem ko u život svoj. A otkad sam sa tobom ja, nisam nikom, ja sam samo tvoj. Sto drugova, sto kumova, ko braća tolike smo godine. Ta snaga što kroz život vodi me, pred tobom pada kao domine. Sam ljud, što ih izbjegavam, već stoji prvi put. Kažem, u buži sam kao hipnotizan, a javna tajna je da s tobom sam otrovan. Gledam, a ne vidim, letim, a propadam.